rekli za Pariz, pozdravljam vas ljudi. Ćao. Ćao. Francuzi užurbano pripremaju i otvaraju hale, terene, bazene, borilišta. Sportisti ostvaruju norme i pripremaju se za kvalifikacione turnire. Navijači broje. Od početka godine je prošlo 101 dan, do početka olimpijskih igara je 106 dana, a mi nastavljamo da putujemo ka Parizu. Danas će najviše reči biti o samom Parizu, ali i o rvanju i atletici. Uostalom, sa mnom je Mihajl Dudaš. Dobro jutro, Mišo. Dobro jutro, dobro jutro. Znači, sportski direktor Atletskog saveza Srbije. I Mišo, osim što navijamo za naše atletičare i želimo da ih je što više u Parizu na olimpijskim igrama, ovo jutro govorit ćemo i malo o Boltu. Imamo dobar razlog, ali pre svega da se podsjetimo velikog šampiona koji je osvajač 8 zlatnih medalja na olimpijskim igrama. Da ne pominjemo trenutno sve brojeve, ljudi uglavnom znaju ili mogu da vide to na Google-u, ali ti imaš i ličan utisak, pošto si nekoliko puta bio u istoj prostoriji sa velikim šampionom. Pa dobro, da. Prvo, dobro jutro svima, jel da? Evo da se podsjetimo Bolta. Kako kaže Jokić, čao. Čao, čao, čao. Da, i pored svoje funkcije sportskog direktora Srpskog atletskog saveza, očigledno imam honorarnu funkciju voditelja. Iz ljubavi, iz ljubavi. Iz ljubavi. Tako da, drago mi je da sam ponovo tu. U svakom slučaju, Usain Bolt je napravio jedan presedan u atletici. Prosto svojim nekim likom i harizmatičnošću i nastupom. I delom. I delom i maltene. Ajde, bio je nepobediv do poslednje svoje trke. Je zapravo doveo atletiku malo u bolju poziciju nego što je ona pre toga bila. I u toku njegovog, ne kažemo, mandata, sportskog mandata, mnoge loše stvari su se dešavale. On je bio ta jedna ozbiljna svetla tačka i sa svojim osmehom i sa svojim rezultatima i sa svojim delima i prosto sa autentičnošću koju on posjeduje. Ja sam se više puta našao u prostoriji zajedno sa njim i porazgovarali smo par puta. To je onako, ja završim trku. Kako kaže, haj Mišo? Da, pa mislim, prosto izbliza sa njim i kada vidiš tu konstituciju i kada vidiš to stopalo od 50 broj i tu visinu i tu snagu, shvatiš zašto je on to što jeste i zašto to tako izgleda kada on trči, ajde, na 100 metara, kada je trčao na 200 metara, kada je bio sam, uvek se onako i malo našalio na kraju, da, kada je prolazio kroz cilje, ali na 4x100 je uvek bio vrlo ozbiljan. Kad je trčao za svoju zemlju, da. Tako je, za svoj tim. Tako da, evo, Nikoj Bramvel je oborio sada njegov. To je razlog zašto večeras. Zašto jutros govorimo o Boltu. Znači, pojavio se Jamajčanin je isto, 16 godina ima, Nikoj Bramvel, tako? Bramvel, da. Mislim da je istečao 0,07 sekundi brže na 400 metara. Znači, Bolt se prvo takmičio u disciplini 400 metara i prvo se je očekivalo da će on biti jedan od tih atletičara koji će na 400 metara da pravi najbolje rezultate. Međutim, kako je on rekao, treninzi za 400 metara su previše naporni za njega i odlučio je da pređe na 200 metara, pa zatim i na 100 metara. Zato je on i na 200 metara oborio svetski rekord, zato što je imao podlogu u tom 400-metraškom treningu. I to je njemu zapravo donelo i tu neku dužinu njegove karijere i tako dalje. Tako da, eto, imamo sad... On, ja mislim, ima rekord i na 300 metara. Sad nisam sigurno, ti bolje znaš. Da, pa mislim, ima on razne rekorde. Ali evo, sad imamo jednog novog, mlađeg, koji je istečao, ja mislim da je 47-26. Mislim da postoji jedna, ajde da kažem, razlika u konstituciji između njega i Bolta. Znači, oborio je Boltov rekord za juniore do 17 godina. Tako je. I prosto, evo, sada je u žiži javnosti. Kogod da obori Boltov rekord, biće u žiži javnosti. To je ovaj Mališan koji ovdje završava prvi trku, da. Tako je. Tako da, eto, očekujemo sigurno njega i neke lepe rezultate. Dobro, da li može biti naslednik Bolta? I zašto ne? Jako je teško biti naslednik Bolta, ali svi u atletici se nadamo da će ta osoba uskoro da doći. Ništa lakše nego reći Bolt je Bolt. Dakle, otvaraju se borilište u glavnom gradu Francuske, gdje će se tokom leta najbolji sportisti sveta boriti za večnu slavu i olimpijske medalje. Tako je uživo pred TV kamerama otvoren novi olimpijski centar za vodene sportove, gdje su se neki od najboljih domaćih takmičara predstavili umećem u skokovima u vodu. Jedan od najboljih takmičara u skokovima u vodu je Alexis Žandar, ali se ozbiljno obrukao pred predsjednikom Makronom. Na otvaranju olimpijskog centra, koji je koštao 180 miliona evra, Žandar se u momentu kada je trebalo da sinhrono izvede skok sa kolegama, okliznuo na dasku, prevrnuo i leđima pao na nju. Onda i u bazen.
On se posle toga oglasio i na društvenim mrežama i zahvalio se svima na podršci. Hvala na podršci. Za vašu informaciju, moje leđe su dobro, ali moj ego... Ovo je mora da je... Da je šta je malo, ovdje najviše malo, bolelo? Ali jako mi se sviđa njegova izjava. Kaže, moje leđe su dobro, ali ego... Ja samo pomislim, kad padneš na ulici, kad se sapleteš, kad izlaziš iz autobusa, prvo pomisliš da li me neko video da sam pao, posle da li sam slomio nogu. A njega je ceo svet video na otvaranju bazena. I vrlo je simpatično to na kraju da, ispalo. Jest, idemo 81. predstavnik tima Srbije. U Parizu biće rvač Aleksandar Komarov. On je na evropskim kvalifikacijama obezbedio vizu u kategoriji do 87 kg. Aleksandar je sa nama, a u društvu Damira Štajnera, izvršnog direktora Olimpijskog komiteta Srbije. Damir je član koordinacione komisije Međunarodnog olimpijskog komiteta za olimpijske igre Pariz 2024 iz redova nacionalnih olimpijskih komiteta. Imenovan je od strane Međunarodnog olimpijskog komiteta u komisiju koja prati pripremu i organizaciju olimpijskih igara u Parizu. Ništa aktuelnije nego da nam kaže šta se trenutno događa, koliko se govori o bezbednosti u Parizu i tako dalje. Ali ajde da damo prednost. Ja moram da kažem svaka čast, Mišo. da damo prednost Aleksandru. Čestitamo na overenoj vizi. Mi nismo iznenađeni, a jesi ti iznenađen? Hvala vam puno za čestitke. Ja sam spremao se, to bila moja cilj i ja sam srećan što uspeo to uzeti. To normalno. I... Sjajno, sjajno. Da kažemo... Aleksandar je pre nego što je izborio normu za Pariz, pre nego što je ostvario ovu olimpijsku vizu, postao u Budimpešti prvak Evrope u kategoriji do 87 kg. Inače, koliko dugo živiš već u Srbiji? Tako kažem, non stop živim 6 mjeseci, a povremeno dolazil i možda 2-3 godine. Tako. 2-3 godine. Kako ide taj srpski jezik? Odlično. Je li ti nešto teško da kažeš? Ne, sve okej. Okay. Razumeš sve? Da, razumeš sve. Znači, nisi iznenađen plasmanom na olimpijske igre? Pa nisi iznenađen, to je moja cilj. Ja treniram zbog toga i tako... Samo srećan što je uspjelo i sve. Da. Sad se neka atmosfera oko tebe stvara. Ubedljiv si bio i na evropskom prvenstvu. Pomenula sam u Budimpešti, si osvojio zlatnu medalju i sada na kvalifikacijenom turniru. I sad mnogo očekujemo tebe i u Parizu. Je li to stvara neku tremu kod tebe, neku presiju? Je li ti smeta? Ne, ništa meni ne smeta. S druge strane, ja sam... Osjećam neku podršku, osjećam veliku motivaciju za sebe i meni to još više motiviruje da uzet, daj Bože, neku medalju. E, bravo, bravo. Inače si u kategoriji do 87 kg, rekla sam gdje je bio do sada za Rubi, je li tako? Da. E, si se sreo s njim, je li ti on dao neki savjet? Pa ni dao neki savjet, čestitat meni stalno, dao neku podršku i mnogo dobar čovjek i čujem se povremeno. I, okay. Nema nikakvog savjeta, zato što to samo treneri kod nas radi. Ta... Ne slušaš ništa, samo trenera. Tako treba. Da, tako treba. Kvalifikacije su bile u Baku, da kažemo da su u evropskim kvalifikacijama učestvovali još i Viktor Nemeš, Georgi Tibilov, Mihajl Kadžaja i Boris Petrušić, ali nisu imali uspjeha. Oni će imati još jednu šansu za učešće na olimpijskim igrama na turniru svjetskih kvalifikacija koji se od 9. do 12. maja održava u Istanbulu. Damire, da li vi u olimpijskom komitetu računate na još nekog od, recimo, rvača? Naravno, dobar dan, poštovanje i vama i hvala na pozivu i vašim gledaocima. Naravno da računamo, mi imamo zaista sjajnu plejadu boraca i mislim generalno sjajnu generaciju sportista koji će nas predstavljati za koji mjesec u Parizu, tako da sistem kvalifikacije još uvijek u toku. Još praktično 2 ili 3 mjeseca će biti prilike za dodatne norme i dodatne kvote, tako da verujemo da će biti još sportista i iz rvanja, ali i iz drugih sportova koji će se pridružiti sada već jednom respektabilnom timu u smislu broja kvalifikovanih. Damire, ja moram da priznam da ste mnogo verovali u Aleksandra, vi u olimpijskom komitetu. Kad god sam zvala nekog od vas i pitala šta sad, rvanje, obrati pažnju. Šta je to kod Aleksandra što je toliko osvajalo i sve vas i davalo vam optimizam da verujete u njega? Pa dobro, vi ste sada sami rekli da je njegov nastup i na evropskom prvenstvu i sada na kvalifikacijnom turniru bio apsolutno dominantan i izgledalo je da je zaista nepobediv. To sad naravno tako izgleda. Iza toga stoji jedan ogroman rad. Razlog zašto su prvenstveno naravno kolege iz sportskog sektora, onda i rukovodstvo Olimpijskog komiteta
verovali u Aleksandra zbog toga zato što kada je u pitanju Rvački savez Srbije postoji jedan ozbiljan kontinuitet u kvalitetnom radu, kontinuitet u osvajanju medalja. Postoji jedan sistematičan pristup od strane rukovodstva Rvačkog saveza Srbije kada je u pitanju građenje tima i kada je u pitanju edukacija mlađih rvača iz naše zemlje i kada, uslovno rečeno, imamo nekoga ko uđe u naše državljanstvo. Svaka takva odluka je bila do sada potkovana rezultatima i medaljama i u tom smislu, kada smo dobili prvi signal od kolege iz Rvačkog saveza Srbije da je Aleksandar taj, mislim da nije bilo nikakve dileme. Kolege iz sportskog sektora su naravno analizirali rezultat i kao i uvek, dakle, mi otprilike možemo da znamo šta možemo da očekujemo od svakoga od sportista na osnovu analize rezultata koje oni ostvaraju u nekakvom prethodnom periodu i na osnovu iskustva koje imamo u radu sa tim savezima. Tako da kada je Aleksandar u pitanju nije bilo nikakve dileme. Uskoro pričamo i o tome kako izgleda Aleksandrov život u Kragujevcu. Sada slikom ponovo idemo do Pariza. Grad Svetlosti je spremio i nekoliko posebnih arena za olimpijske igre. Na istočnom kraju Elisejskih polja nalazi se najveći i jedan od najpoznatijih javnih trgova u Parizu, trg Concord, koji sportovi će biti na Concordu, koji u Versaju, a šta će biti pored Eiffelovog tornja? Trg Concord, koji je bio centralna pozornica za događaje iz Francuske revolucije, zatim mesto na kom se održavaju sva važnija nacionalna slavlja, uključujući proslavu pobede na kraju Prvog svetskog rata, tokom olimpijskih igara biće dom urbanih sportova, BMX-a, skateboarda i basketa 3x3. Ljubitelji konjičkih sportova uživaće verovatno u najlepšem stadionu u Parizu, u Versaju. Za potrebu ovog takmičenja biće postavljena privremena arena na otvorenom zapadno od Velikog kanala. I ispred Eiffelove kule biće postavljena privremena arena. Tu su planirana takmičenja u odbojci na pesku, takmičenja u džudovu i rvanju. Inače, ispred Eiffelovog tornja već je postavljen olimpijski sat sa svim simbolima koji će da odbrojava vreme do početka igara. Aleksandre, pitanje, da li je Kragujevac lepši od Pariza? Pa, lijepo isto. Lepo, lepo je. Da objasnimo, vaša supruga je Nevena Vulović, bivša rvačka reprezentativka Srbije, sa kojom živite u Kragujevcu, član ste Rvačkog kluba Kragujevac. Kako su vas prihvatili u Kragujevcu? Pa, sve super. Sve uslove okej. Prihvatili lijepo zato što Nevena su iz Kragujevca, iz ta kluba i svi znaju što ona mnogo dobra djevojka i upoznali mene i tako dalje. Gde radite treninge izdržljivosti, trčanje? Idete u Šumice ili? Da, da. Je li tamo najlepše, a? Mi smo tamo imali pripreme, atletske pripreme uvek i za mlade nade i ono, prosto u tim mlađim kategorijama smo išli u taj hotel Šumice i onda smo, mnogo je to lepo mesto, mnogo je to lepo mesto, ali kad treba puno i dugo da trčiš, koliko rvači trče u zagrevanju? Pa ja ne znam točni broj. Pitamo trenera. Da, dobro, dobro. Damire, Srpski olimpijski tim, znači Aleksandar je 81. član Srpskog olimpijskog tima za Pariz. Uskoro kreću kvalifikacije strelaca u Riju. Tako je. Znači, 106 dana je do olimpijskih igara. Da li je ovaj broj ono što ste zamišljali, recimo 11. aprila da će biti, kada je Pariz u pitanju? Pa ja bih rekao da mi imamo i dalje veliki potencijal da... U ovom trenutku, to sam htjela da kažem, da li je ovo realno što se očekivalo u ovom trenutku? Jeste ovo zaista realan broj kvalifikovanih sportista. Tu je naravno uvek mogao da se nađe još neko i rukometaši su bili veoma blizu u nekom trenutku i postojala je nada i želja da se i rukometaši nakon Londona 2012. godine nađe ponovno na olimpijskim igrama. Sa druge strane, muška odbojkaška reprezentacija koja značajno može da promeni broj kvalifikovanih sportista je na dobrom putu da se kvalifikuje za olimpijske igre. I kako smo već i rekli malo pre, dakle u ovoj cifri od 81 kvalifikovanog sportista još uvek nema džudista, još uvek nema tenisera, oni su izvesni tu. Naravno, još nema nekih atletičara od kojih očekujemo da budu kvalifikovani. Još neko drvači. Nemojte njega da gledate, on neće. Veliko je, mislim da je naš sport dobio veliki kvalitet sa Mišinim dolaskom sa ove strane, dakle, organizacione, sa druge strane, Miše zaista bio
vrhunski atletičar i štete što svemu lepom jedno mora dođe kraj. Možda je kraj mogao dođe još malo kasnije, ali s druge strane Miša je odlučio da nastavi dalje da doprinosi, tako da veoma smo srećni što je ostao u sportu. Nismo se dogovorili pre da se ovo spomene, tako da hvala puno, divno, divno. Ajde sada o onome o čemu se najviše govori. Koliko se na vašim sastancima priča o bezbednosti? Šta se to sve promenilo od prvobitnih planova posle, recimo, dešavanja, nemilih dešavanja u Moskvi? To jeste pitanje koje je otvoreno ne samo za naš tim, nego to je globalno pitanje sigurnosti, odnosno prvenstveno terorizma, imajući u vidu izazove sa kojima se susreću i Pariz i Francuska. Pariz jeste grad koji u ovom trenutku ima svoje delove koji su, kako bih rekao, ne osjeća se čovjek sigurno ako dođe tamo. Sa druge strane, mi imamo apsolutno uveravanje organizatora da će biti preduzete sve moguće mere sa njihove strane, da se preveniraju sve eventualije na tu temu. Sa druge strane, mi kao i uvek radimo blisko sa našim nadležnim državnim institucijama kada je u pitanju prevencija i sama bezbednost našeg tima na olimpijskim igrama. I u tom smislu, zaista velika zahvalnost i državi i svim nadležnim institucijama u svim segmentima koji u ovom momentu pripremaju neki plan bezbednosti našeg tima u Parizu. Tako da, verujem da mi nismo, verujem da će igre biti održane u nekako mirnom okruženju i da ćemo uspeti svi zajedno da pošaljemo ključnu poruku olimpijskih igara, to je život u nekom dobrom i boljem svetu u miru. Jeste obišli olimpijsko selo? Kako će smeštaj naši olimpijci imati? Ja sam čuo da klima uređaja neće biti. Kako ćemo rešiti taj problem? Da, pa to je sad pitanje... To je to što imam prešao s ove strane. Da, to je sad pitanje da li je to problem ili nije, imajući u vidu da su uveravanja domaćina da su oni pronašli odgovarajuće alternativne rešenja vezano za situaciju sa eventualnom vrućinom. Olimpijsko selo je zaista lepo, ono se nalazi u Saint-Denis-u i potpuno je novo. Nalazi se praktično sa jedne i sa druge strane Sene. Veći deo sela se nalazi na tom, kako oni to zovu, kontinentalnom delu. Jedan manji deo sela se nalazi na jednom malom ostrovu preko s druge strane Sene. Opet moram da podvučem da su kolege koje pripremaju misiju zaista uradile sjajan posao, uspješi da se izbore za sjajnu lokaciju našeg tima u selu, koja je blizu svim ključnim objektima, kad to kažem. To znači, izabrani su već objekti gdje će biti smešteni? Jeste. Blizu su transport mola, blizu su restorana, blizu su fitness centra. Zaista mislim da su ekipa koja radi taj deo posla u Olimpijskom komitetu ovoga puta uradila zaista sjajan posao. Treba da se kaže da su košarkašice i košarkaši u Lilu i neće svi biti u olimpijskom selu, to sam htjela da kažem. Jeste, nisu samo košarkaši i košarkašice izdvojeni, strelci su također odvojeni u jednom mestu, šatoru koji je udaljen nekih 200 km. Da, kom je Mikec da mu... Jeste, ali s druge strane, kako bih rekao, oni će imati sjajne uslove za trening i takmičenje, obzirom to nacionalni trenažni, odnosno nacionalni takmičarski centar u streljaštvu za francusku reprezentaciju. Ono što je draž olimpijskih igara, to je upravo taj život u olimpijskom selu i oni će vjerojatno biti lišeni kompletnog utiska i ugođaja i to je velika šteta. S druge strane, nažalost, strelci su navikli da su vrlo često njihova borilišta izdvojena izvan fokusa dešavanja. Košarkašice i košarkašići će svoj prvi deo takmičenja, odnosno grupnu fazu, odigrati u Lilu. Tamo je također novo olimpijsko selo, odnosno to je nekakav studentski grad, centar koji izgleda jako, jako lepo i korektno. Bili ste i tamo? Bili smo i kolege su iz sportskog sektora bili tamo. Ja sam bio svojim poslom također tamo. To izgleda zaista, zaista dobro. Će biti dovoljno dugački krevet. Pa da, to je tema. Oni su naravno mislili o tome. Sad tu ima dve varijante. Jako je važno sad kad pričamo o tome za visoke ljude da krevet nema onu zadnju letvu, nego da bude otvoren ka nogama, da mogu da se dodaju nastavci. Tako je. I to će biti rešeno. I onda se nadamo i košarkašicama i košarkašima u drugom delu igara kada krene... Da vide Pariz. Tako je, kada krenu eliminacije da nam se pridruže u Parizu. Ono što je tu isto specifičan moment, to je da kako sada stvari stoje, oni neće biti smešteni u istoj zgradi, u istom smeštaju sa ostatkom tima.
već je za košarkaške ekipe odvojena posebna zgrada u Olimpijskom selu, ali to je jedan identičan kompleks. Verujem da ćemo svi zajedno uspeti da ipak izgradimo jednu atmosferu zajedništva, bez obzira što nismo isto izgradili. Mišo, najavi nam sledeće šta gledamo, pa ćemo posle da pričamo kako će, šta se sad priča o otvaranju igara. Dogovoreno. Vodimo vas na još jedno mesto gde će se održavati takmičenje na olimpijskim igrama, Olimpijska marina u Marselju, gde će se održavati jedriličarska takmičenja. Svečano je pre dva dana otvorena. Izgradnja nove marine, koja je sastavljena od 6 zgrada, trajala je nešto više od 2 godine. Ukupni troškovi procenjuju se na 44 miliona evra, što je gotovo dvostruko više od početnog proračuna. Tu će se više od 330 jedriličara iz sveta boriti za olimpijske medalje u 10 disciplina. Gradonačelnik Marselja kaže da će posle igara generacije stanovnika ovog grada tamo ići da uči jedrenje. Šta je ostalo još od planova za otvaranje igara? Prvo je bilo da će biti 600.000 gledalaca i sportisti koji se voze brodovima po Seni. Onda je broj smanjen na 300.000. Poslednje što smo čuli je da će biti oko 120.000 i to sa posebnim pozivnicama. Pa dobro, to su, kako bih rekao, to su planovi u progresu. Dobro ste planovi, čuli. Planovi u nastajanju. Mislim da prvenstveno na osnovu logističkih i bezbednostnih procena organizatori se ponašaju odgovorno i prilagođavaju planove i to je sasvim legitimno. Dakle, tu nema ničega što je vanredno ili zabrinjavajuće, već se shodno datim okolnostima u kojima se nalazimo, dakle, prilagođavaju planovi. Ja sam i dalje ubeđen da će to biti spektakularno i jedinstveno otvaranje kako nije viđeno do sada. Izuzetno logistički zahtevno kako za organizatore s jedne strane, tako i za Nacionalne olimpijske komitete sa druge strane. Mi u ovom trenutku još uvek sklapamo sliku u kakvom ćemo mi sastavu da izađemo na ceremoniji otvaranja, obzirom da postoji želja svih, naravno, da izađemo u što većem sastavu. Sa druge strane, već sutradan su takmičenja. Pa da, ali kada budemo videli, dakle, ono što su finalni planovi od strane organizatora, što značajno utiče na logistiku same organizacije dolaska na ceremoniju, će biti donešena finalna odluka, ali sam apsolutno siguran da svi oni koji budu gledali ceremoniju otvaranja će ostati bez daha sad, bez obzira da li će biti 600, 300, 150.000 ljudi ili neka treća cifra. Da, gledamo mi iz fotelje i uživamo. Aleksandre, za kraj samo još jedno pitanje. Kako ste zadovoljni našom kuhinjom? Šta najviše volite od srpskih jela? Ja sam, kad prisjela se, jako velika promjena za mene bila hrana i mnogo masna. Iskreno. Mnogo je masna? Da. A sad se posti? Pa sad, sad je manje masna. Sad manje masna, a kažem, teško bila naviknuti, a tredio neku hranu. Samo čorbe, tamo paprikiše, nešto u tom fazonu. Ništa sarme, ništa čvarci. Ne, to nije mogu iskreno. Jo, Aleksandre, moramo Neveni da kažemo da vam nekako podmetne i to da probam. Ja sve to probao, bio jedan put na Slavi, bio na Božiću, sve probala. Nisam meni sviđala, iskreno. Hvala vam najlepše što ste danas bili sa nama, i Aleksandru i Damiru. Ja što se mi pripremamo za Pariz, vidjet ćemo se još. Gledali ste Na putu za Pariz. Sljedeće nedelje obeležit će se 100 dana do olimpijskih igara. Utorak iz Grčke kreće olimpijska baklja koja će u Marselju biti 8. maja. Završiti. Vidimo se sljedećeg četvrtka. Posle 9 sati. Na putu za Pariz posle 9 sati.